Dobrodošli na moj kanal Deko Veca. Danas spremam preukusne hrskave keksiće sa komadićima čokolade i punjene kremiće. Ako ste ljubitelji ove kombinacije, uživat ćete. Ako ste probali originalni keks američki kukis, ovaj recept potpuno odgovara originalu. Priprema je zaista jednostavna, pa eto razloga da ostanete na mom kanalu i da zajedno uživamo u spremanju ovog keksa koji će vaša porodica prosto obožavati. Od sastojaka nam je potrebno jedno jaje, 145 g putera, 90 g žutog, 90 g belog šećera, 280 g brašna, 100 g seckane čokolade za kuvanje ili čokoladni dugmići, 1 vanilin šećer, pola kašikice sode bikarbone i kremić za punjenje keksa. Najpre pripremam kremić koji stavljam u zamrzivač na 10 minuta. Ja sam iskoristila ovu plastiku iz bombonjere, a možete kremić staviti na običnu tacnu. Puter je bio na sobnoj temperaturi razmekšao i sada dodajem beli i žuti šećer i 1 vanilin šećer. Malo ću špatulom promešati, a zatim umultiti mikserom. Dodajem jedno jaje, umultim mikserom i zatim prosejano brašno. Kada se sve sjedinilo, dodajem prstohvat soli i pola kašikice sode bikarbone. Kada smesa postane kompaktna, dodajem seckanu čokoladu i delim smesu na 16 jednakih kuglica, svaka je bila oko 46 grama. Kremić se stegao i sada punim keksiće. Dok ja ovo radim, želim da vas pozovem da me zapratite i na taj način podržite moj kanal, a pritiskom na zvonce bit ćete obavešteni o svakom novom videu. Formirala sam kuglice i stavljam po 8 kuglica na pleh. Bitno je da ostavite razmak između keksića jer će narasti i raširiti se, da vam se ne bi zalepili. Dodajem još po par komadića čokolade da bude dekorativnije, a i naravno još i ukusnije. Stavljam pleh u zagrejanu rednu na 180 stepeni i pečem keksiće oko 11-12 minuta, sve zavisi od vaše redne. Nemojte da ih prepečete jer kad ih izvadite iz redne deluju mekani, ali bolje to nego da vam zagore. Keksići su se ohladili i sada ćemo ih probati. Toliko su ukusni, tako hrskavi i puni kremića. Savršeni su uz jutarnju kafu ili čaj,
a vaša deca će ih obožavati. Isprobajte ovaj recept jer ćete za 20 minuta dobiti pravu poslasticu. Ako vam se dopao moj video, ostavite mi like i komentar i podelite video dragim osobama. Na Facebook stranici možete postati član moje grupe Kreativna kuhinja i uživati u kreativnim receptima. Hvala vam od srca ako ste odgledali moj video do kraja. Do novog druženja, sve vas pozdravlja, vaša Deko Veca.